post imali od Robisi sve dobro, ti ne mogu ništa da čujem. Tako sad je lepo. I danas igramo igre iz davnine, osmobitna era, i to je Lord Runner, ajmo. Hteo sam kao, ajmo player 1. I zbog nekog razloga sa strane je ovako crno. A nije do mene, nije do snimka, nije do i možda do emulatora, mada ne verujem. Da što bi. Ali eto, da, ovo je Lord Runner. Poprilično zanimljivo, vidite. Yeah, ovo dolazi neki lik, sad ću da mu iskopam. Oh, wow, nisam mogao. Dođi vamo, beš tu, yeah. Ne, okej. Okay. Vidiš, kako sam mudar. Mudrc. Tako. Šta je cilj ove igre? Da zakopavate ove likove. Ne šalim se, mislim. A to vam je u stvari odbrana. Inače da, ne igram ovo u full screenu. Ni ne želim nešto. Znači sad mogu da vidim svoj OBS. Da li snima, da li uopšte, da li se... Kako i zašto. Inače evo da... evo ga, gotovo. Yeah. Da, bukvalno trebao sam da pokupim ono zlato. I tako dalje. Da. I sad ću da sačekam. Inače da, ovo su neki likovi, men podsjećam na onog iz Bombermana. Ako znate onog pravo Bombermana. Ja sam igrao nekog ruskog. Kojeg ne može da se skine rom. Mislim, nikad nisam našao rom za njega. Ne rom kao na... Da. Da, nego... Da, crkao sam. Bukvalno nestanem kao... Kao da me pojedu, ja sam to kad sam bio mali i rekao da me pojedu. Da, mislim... Rom ono kao igre. Bukvalno da ih skinete ko... To je vam ko ISO. Ali ISO je za CD-ova, a rom je za one kartice ili ti ga... Cartridge ili ti ga kasetice. Ili ti ga... Ne znam, ja sam zvao kasetice, ali sam, kako ste vi, eto, ne znam, mi baš briga. Ne, zeznao sam se. Eto, je zato što sam rekao da me baš briga, eto. To vam je karma. Da. Inače, ovo bi rekao da je zlato. Ali ja mislim kad sam bio mali, nisam zvao zlato. Nemam pojma, možda sam prašak izvao. Ali gledajte ovo, mogu da idem, ne moram ništa, prcnim! Da, znači ima one kao rupe koje se ne vide. Inače, tu mi je mikro, ovo snimam zato što sam vadio med, ako niste znali, ja sam med, nisam medar, zašto medar, čekaj, ja sam to rekao u prošloj epizodi isto, čini mi se kao da sam rekao medar, nije medar, medar je onaj koji želi pare i koji samo se bavi medom, a pčelari su oni koji imaju i pčele i med i pare, sad baš pare ne, ali... Evo toga, kraj, to jest gotov drugi level. Ovo sam obožao. Mislim, u stvari ne, ja kad sam bio malo ovo nisam volao. Ovo je moj tata voleo, ali muzikic mi se svidio. Nisam siguran. Nemoj da me na... Dobro, moj tata je ovo obožavao. Pored Marija, on Marija nikad nije, mislim... Voleo je, odigrao je, ali kad je prešao celu, ono, gotovo. Onda... Kad sam... Šta je bilo? Ovo me nervira, ne može da vidiš. I šta je bilo? Pa... On je ovo uvek igrao. Ja nikad nisam želao, zato što je... Ne da kažem bio dosadan, nego... Ko da je tryhard to... da... Samo to igra, o ne. Okej, nisam se zeznao, Okej, zakasnije sam, nema vez. Nekad je tankiće, one, tank. Nije tank trouble, ne, nismo imali kompjuter. Ovo je bila Sega, bre. I da, koristim neki moj joystick koji sam kupio na Gigatronu. Je li na Gigatronu? Ne znam. Onaj, mislim da sam pričao, evo vam slika. Sad sam zalepio. Šta sam to hteo? Najviše sam hteo zato što ću moći da zakačim na telefon. Ali nije Bluetooth, nego se stavlja kabel. Rekao, okej, nema je bolje to nego Bluetooth, ko zna, možda ti Kenja. Wow, ovdje laguje.
Ok, dobro, učinilo mi se da neću stići. Inače, da, vidjeli ste to. To se deci kad... Vidite, ne da vam, bukvalno, nema! Kažem, ne može! I vi zastanete u skenjate se. Da, možete po merdevinama ovako da ih hodate. O ne, nek ne padne ovdje gore, i ako tu padne, gotov si. Znači, nemate! Bukvalno. Ne možeš ništa da uradiš, ako, jer tu će onda ovako da padnu i ovako će ko ono, kad vas sa, kad, okej, to je bilo blizu, to je bilo blizu. Bukvalno tamo bi stajao, bar bi mogao da se kreće, ovako bi stajao tamo. Al, to se ne bi zakopalo, ne znam. Bukvalno tako bi čekao, samo da dođete vi onako, sad ću da te jedem, Al kad, fuck. Kada vi iskopate njemu, o ne, onda će on tamo da stoji, bar na primjer ovako tu. Na primjer da tu mu isto iskopate, vidjeli su da će ovako lebdeti. Da, mislim da je onaj Fatman, znate onog Fatmana, onaj što trčkara isto ko ovaj. Ja mislim da je u stvari Fatman inspirisan Lode Runneru. Nisam siguran, ali bukvalno isti su. Isto ima to lika koji će da udri grom. Evo vidite da se onaj tamo gore za, zaglavio. Mislim nema grom, nego onako udari rukama i iskopa i onda oni koji žele da ga jedu jer je master, debel, i da, znači bukvalno bi ga ti pojeli. A gdje si tamo stao to? Jao, mukice moja. Evo ga sad ću ja. Dođi vama. 6 minuta tek snimam. To je 7. Da zaokružim, jer... Aj, da, svi vas zaokružujemo. Wow! Wow! To nisam ni ja da... Da, znao sam, da. Da, lažno uzmano. A uglavnom, eto ga, pa da, neću da zviždim jer će biti jako... A inače, ako pritisnem start... Ne, select. Moći ću bukvalno da biram... Gore, ne. Da, A i B. Na kojem su tu bilo? Na petom. Pritisnem start. I opet ću da statnim. Startujem. I ovo tu high score vam se nikad ne bi sačuvalo. A to što je to bilo, znate ono kao. Tad se nije moglo ništa sačuvati. To je moglo se ako bi bukvalno dodao bateriju u tu karticu. I onda bi ta baterija sačuvala informacije koje su tamo bile i čekale da se vi dođete i vratite. I... Evo vidite da se ovaj tamo zaglavio. To zato što kao, ne, pogrešno dugme. Dođi vamo. E, tako. Glupsi, wow. Ajde ti padni, lepo, pa kako si pametan, ja. A sad, da li bi se reklo, pametan si zato što si mene poslušao i želiš da meni pomogneš, ili si pametan, pod znacima navoda. I meni će boleti vrat zato što bukvalno gledam sa strane. Aj, sad ću malo sa druge strane. O, ne, Dumrao sam, ja sam genij. Nema veze, sad ću ja to. Festan žurio sam. Čekaj, a kod nekog liku lika je bio, ili je bio tamo, verovatno bilo. Ne, opet pogrešno da gme. Mogu ja ovo da radim, da držim ono, zato što sam namislio turbo. Miće. Yeah. Vidi. 4800. Moram da pređem ovaj nivo. Ajde, dođi vamo ti, aha! Ajde, sad će ovo da zasiguram. I onda će ovaj tu da počne, i pašće, i da. Baš što sam rekao. Što sam pametan. E, to ti je, i on, o, kako je brže tako da ideš. Pa to ti je. Ajde, dođi, a ne, htio sam tačno ispod njega da iskopam. Za malo. I ako dođem tamo gore. Da, taj će da poje, dobro, ne možem. Da, rekao sam da će da pojedu, ali... Mislim da sam tako kad sam bio mali rekao da... Da to oni jedu, ali ne da... Da uzimaju. Aj, počni, nemoj da... Ne... Okej. Nema veze. Ali, oh, fuck. Ovaj će tu da čeka, ne. Dođi vam. To. Ne! Fuck! Ne, vidi, meni je miš ovdje stajao, celo vreme će onako miš da uvidio, sad ću da se derem na glas, jedan fail, jedan veliki,
strašan fail. Ne, ne, juuu, ovo najviše nervira, što ne može da se skipuješ, nego mora da ti pokaže, ne? A evo ovako ćemo, lepo to da se sredimo njih. Tebe nema, nema ni tebe, nema ni tebe, nema ni tebe. E, tako, lijepo, hvala na pažnji, idemo dalje. Bukvalno sam, kad sam rekao idemo dalje, bukvalno, sjetio sam se na Mihajla, prošle godine je to bio onako naporan, mislim, ne školske, nego sad ću ja druga srednja, joo bože, druga srednja, oh my god. Oh my god, bukvalno, druga srednja. Kad sam bio osma, tad je on kao bio nešto smarao. Idemo dalje, idemo dalje, idemo, nemo, ne idemo nigde. Nismo ni došli, ali... nekoga da namamim onog tamo gore, ajde. A ne, dođi gore, bre! Idi gore! Da pokupi ono zlato, i da dođe. Da mi napravi uslugicu. I na... E, to, pa to! Eee, kako pametan, ijom! Ijom, dođi vamo, tako, lijepo. Ajmo, redovi su... Ne, fuck! Ej, ijom! Ajmo, dođi vamo. E, takoc. Ajme, je, to. To, ne, ba dođi vamo! Ne, to, e! Aaaa! Evo, tamo se stvori gola. Ali čekaj, kako ću tamo da dođem. Jel moram? Jel moram tako? Ništa, morat ćemo. Nekako, ajde. Ajmo, trči, ne spavaj, eto. To. Tako su. To, dođem gorice. Ali moram da ih namamim da dođu sa mnom. Ajde, čekam vas. Ajde, još malo. Pa stigli ste, pa niste si... A vidi sad će doći ja! I ja ovako ih zakoljem, ne. Pa dolazi vamo! A su naporni. Gej. Ajde, mrdni! Okej. Nemoj se nerviraš jer ćeš da umreš. Jer se nerviranje ne isplati. Ne isplati se ništa. Ajde. What? No! Još dva života left. Nije niko bilo. Dobro da sam samo onako random počeo da ih bušim. To je, te rupe da bušim. Okej. Ovo je bio posljednji level. Mislim, sad ću da pokažem one bolje level. Mislim, ne bolje level, nego neke druge stvari. Ovo je težak level. Nema veze, nije ništa teško za mene. Mislim, jeste ako ne znaš. I ovo uradiš i onda dođeš ovdje i pokupiš i taj pojde. Da, dobro, znao sam za to. Nema veze. Sad ću ja, samo redim, jer da dođete do meni morate reset. Eto ga, reset. I sad mogu player, tu player mod. Sad se pitate, zašto nisi ovo s Mihajlom igrao? A ovo je editor, da. E, pa lepo, zato što su to, bukvalno pokazat ću. Naprimjer, napraviću neki level, random, ajde, ovakac. Inače, ovaj level editor nije nešto najbolje na svijetu, zato što, to je očajan je. Zato što, gdje sad, hoću ovo da koristim, ja ću za svaku morati da dođem i da menjam. Naprimjer, na onim tenkićima, ako ste ih kada igrali, onda ste znali da ste mogli bukvalno da dođete i samo nađete prvo šta hoćete i onda da idete sve. I da držite i samo levi glik, to je da želite i da idete. I, evo, to sam ja, taj, čekaj, sad ćemo, tu će da stavim one dvoje čudake, ga, i onda ih nađem opet, i, a mogu i od nazad da idem, da, zaboravio sam. I mogu onaj turbo da radim, ali nema. Da, inače troje ih je maksimum. I ovo da napravim, šta bi onda sljedeći mogao da ovako, evo sad ću da dođem ja kad, ček, šta je ovo? Šta je ovo? To se onaj stvaraju one, da, kad završim, kad sve pokupim. Evo sad ću ja da dođem sa nekim dobrim levelom.
I ja mislim da je ovo dobro, valjda. Sad ću da odigram, da ovo je izeznuteo, nema veze. Dođe ovaj, ovaj će pokupi, ovo. Ovaj će malo biti izeznut, a da, dolazim do svoje prve zamke koje sam zaboravio da imam, ne. Okej, sad ću da svoj level da pređem, o ne, moramo ovako, i on. Dobro, kao da testiraš, da, a, fuck, i mislim da ne možeš da sačuvaš ovaj level. Idemo, start, i odmah, rush. Sada, šta treba da odjem? Ne, nego, a, fuck, moram to da zapamtim. Sad ću ja to odmah. Tako, ako dođem ovdje, su oni likovi. Ako dođem ovdje, morat ću da ih malo da ih zeznem. Dođem ovdje. Ovako, bacim se ovdje. Kako znam, čekaj ti. A, ne, oni mi pokupi, a, hteo sam. Inače, šta sam ja hteo da se uradi? Da dođeš ovdje i da iskopaš i da se baciš. A ne, ne mora tako, ne. I to je to, moj demo level. Bukvalno 20 minuta, idemo! Kako volim da zviždim, mada mogao sam još ovdje jedno da stavim možda, ovdje tu negdje, ono zlato možda tu da moraš da se onako baciš odavde, možda ono kao dođeš tu i onda se baciš tu, i šta još, onako da bude zavrzlame, a možete bilo šta da radite, šta ja nisam koristio, pa koristio sam sve, bukvalno ovdje ne možeš da kopaš, ovdje gori se ne možeš da kopaš, a ovo se potrafilo da ne možeš da ih baciš na ovo da se uhvate. Sad ću ja da odemo NES i da resetam. I kao što vidite su dva player mode. Sad ću vam pokažem ono što sam rekao. Zašto ne bi s Mihajlom. Zašto ne igram ovo s Mihajlom. Pa sad ću ono, o ne, pauzirao sam i onda moraš da čekaš da otvičet ide. Kao što vidite, ja sam tu samo jedan. Dobro. Šta radim? Pređem level, pređem, nebitno da li ću da pređem. Ako ovaj tu, ne, umro sam. Nema veze, umro sam. Sad piše player 2! Znači, bukvalno ko Super Mario, čekate vaš red. Da, bukvalno to je namjesto da uzimate nečiji kontroler ili ti imam joystick. I vidiš, ne mogu ništa da radim zato što ovo mi je samo za kjeca i ovo sad će da me pojede. Isti su svi, bukvalno. I opet mi je Miša ovdje stoji. Nema veze, mada ima veze. I da, to je to, hvala što ste gledali ovaj video. Nadam se da ste svidio, ako želite imate ime i nađite na netu Loadrunner. Neću da dajem romove jer ilegalno, mislim. Da. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao, post, čao, čao, čao. Evo malo da, jeeo, eto. Hvala što ste gledali, vidimo se. Boj!